u novoj epizodi. Kako da se smirim, sestra mi je Vanđeta? Šta nisi hteo, reci mi, šta nisi hteo, šta si uradio? Imam neki loš osjećaj za sve. Nisam ja bez razloga sanjala onaj san. Mislim da imate nešto moje. Vaše? Vozite nešto moje. Igre sudbine. Večeras u 20. Na prvoj.